Ja sam Slobodan Damjanović iz Višnjiće, radim sa dva sina 100 jutara zemlje. Na toj površini sejemo tri kulture, znači soja, kukuruz i pšenica. Kukuruz sejemo u površini od 20 jutara, soje sejemo 60 jutara i pšenice oko 20 jutara. Ostvarujemo prinose dosta solidne, primenjujemo sve agrotehničke mere. Semena soja sam sejao Anu, Savu, Divu i Rubin. Sa semenom sam izuzetno zadovoljan jer je bilo problema kod ostalih ovih proizvođača sa klijavosti. Ja nisam imao problema sa klijavostima i nisam morao da povećavam količinu semena po jutru, odnosno po hektaru. Što proizvode na njivi, deo ratarske kulture, odnosno soje, kukuruza, utrošujem u stočarsku proizvodnju. Ima jedan dobar primjer, ne znam da mogu to kažem, ali ću da kažem slobodno. Pojavio se kukuruz i jedan moj dobar drugar je posijao i kaže: Slobo, nikad više na moju njivu. Pa što? Kaže: neće svinje da ga jedu. Ali naši ljudi neće da uđe u problematiku. Znači, koliko je bitan prinos, toliko je bitan i kvalitet, odnosno proteinska vrednost koliko koristi za stočnu hranu. Ako samo gledaš količinu prinosa, to nije to sve. Znači, mora i ta proteinska vrednost da bi imao napredak u proizvodnji svinja. NS seme to sve ima, što znači da su to ljudi, stručnjaci koji su na ovom terenu 70 godina prisutni i oni su to dosta dobro savladali i znaju s čime se ljudi bave, da ne koriste samo kukuruz kao trgovinu, kao robu, nego i za stočnu hranu. Sa institutom sam izuzetno zadovoljan i sa njihovim promoterom Đorđem Krstićem. On je meni, tako reći, svakodnevno na usluzi. Čim se pojavi neki problem, da li je problem nicanja, da li su problem bolesti, ja se obratim Đorđu Krstiću. On je ili taj dan ili najkasnije sutra dan prisutan na mojim njivama.